Dobrodošli na naš kanal. Danas vam pokazujemo spas za sve koji se bore sa kandidom, beskvasni od celog zrna hleb. Pre 2 godine imala sam problem sa viškom kandide. Primenila sam rigorozni sistem ishrane koji se sastojao od korišćenja samo integralnog brašna, raznih žitarica bez upotrebe kvasca i šećera. Zahvaljujući takvoj ishrani, rešila sam se kandide za samo 2 meseca. Za ovaj hleb koristimo žitarice koje sami meljemo, ovas, očišćeni ječam, odnosno geršlu, i blago proprženu heljdu. Pre par godina smo nabavili sjajan mali mlin na kamen, u kojem sve to sveže sameljemo. Unapred vam hvala što ćete kliknuti na zvonce, zapratiti nas i preporučiti naš kanal prijateljima. Svake nedelje delimo nove ideje dok zajedno kuvamo, putujemo i pravimo. Do tada možete pogledati i naših 28 predloga za kuvanje, 11 putopisnih videa i 7 predloga za uradi sam u kući. A sada da počnemo. U činiju stavljamo 5 šolja ovog našeg brašna, a dodali smo i malo već samlevenog pirinčanog brašna. Dodamo malo soli, pola šolje ulja i šolju i potople vode. Sve to dobro izmešamo, ostavimo malo da odstoji. Zatim stavljamo u tepsiju i pečemo na 220 stepeni dok lepo ne porumeni. I evo ga, naš zdravi hleb je gotov. Naravno, vi ga možete praviti od bilo kog brašna koje vam odgovara. Hvala vam što ste ostali sa nama do kraja. Na našem kanalu vas svake nedelje čekaju novi recepti, putopisi i kreativni projekti, zato ne zaboravite like i pretplatu. Vidimo se uskoro!